Jeste ljudi, Dudul ovdje, a mi danas ima da igramo Minecraft. Ljudi, započinjemo novi serijal Minecraft preživljavanje. Sad ovo je moj prvi serijal i moj prvi klip na ovom kanalu. Ovaj serijal ćemo raditi baš dugo, negdje oko 60 epizoda. Cilj nam je da odemo do, ja mislim da se zove The End, i da ubijemo zmaja. I posle toga ćemo raditi još 3-4 epizode da napravimo Enderman farmu i još nešto da uradim. Sad šta, ja sam se spavnuo oko sela, možemo da živimo u tom selu kod tih seljaka dok ne napravimo našu kuću. Trebalo bi sad prvo da odemo po malo drveta. Ja sad moram da plivam, no... Idemo da uzmemo... pumpkin. Ja, imamo i ovce. Uzmemo malo drveta, dobijemo neku ovcu, idemo hranu. I da možda napravimo hranu. I da uzmemo neku drvo. Ajde drvo, ajde. Još pada noć. Ovo će da bude zadnje to. Uzmemo malo drva čisto da napravimo crafting table, mač, to da možemo da se odbranimo i begamo sada da se sakrimo na kuću. Ajde, brže. Ne mogu da uhvatim. Ajde, cepaj se brže. Posle ove epizode možda izbacim, ili možda i malo kasnije izbacim GTA 5. Počet ćemo iz početka sve da radimo od prve misije do zadnje, da pređemo ceo GTA 5. To će isto da bude novo dug serijal. Još, izvinite ljudi, lago je. Još što se tiče Minecrafta, igrat ćemo na serveru, na Mineplexu. Ovo je moj skin, moj premium. U stvari, ja i još jedan, ne znam ko, koristimo ovaj account. Ovaj account mi je dao jedan moj drug i koristim ja i još neko, ne znam ko. Ali ću uskoro kupiti i moj account, pa ćemo... creeper. Pa ćemo da imamo... Imam puno games, mislim da imam negdje oko 100 nešto hiljada games, zato što sam kupio sve one kitove. I ovdje ima chest, sigurno, ima. Dijamanti! Pantaloni, hrana, sedlo, to dalje moguće. Creeper, beži, idemo da se sakrimo neku kuću. Beži. Creeper, beži. Tu kuću sam htio da se sakram, što je to velika kuća. Sakram se. To. Imamo i hrani, ne mogu da verujem, pronašli smo dijamante. To, možemo odmah imamo i dijamantski mač i metalni kramp. Sad ćemo da napravimo crafting table. I da napravimo malo štapića ili stikova. Tu ćemo snao. Živjet ćemo dugo u ovoj kući, pošto je velika kuća. I posle, dok ne napravimo našu, kad napravimo našu kuću, presalit ćemo se u našu kuću. A do tada ima da živimo u ovoj kući. Imamo sve. Možda napravimo jedan chest. Tako. I ovo sadlo da stavimo tu, stavit ćemo ovo. Pola drveta ćemo staviti ovdje i ove pumpkine. Creeper je ispred. Creeper. Kako da ga ubijem? Samo da mi ne pukne kod kuće. Razlijeće i baštu i kuću i sve ću uništiti. Šta ovaj seljak traži napolju? Beži bro. Beži unutra. I sad ćemo malo da pokupimo ove hrane.
Ne! Fuck! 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 A, brate! Kako je pukao? Ne mogu da verujem. Ovo mi se često dešava. Tako cepam drva ili nešto radim. I samo dođu odjednom i BAM! Sarazne se. Kako je sad prišao? Ne mogu da verujem. Pokupimo sve ovo. I zakopamo ovu rupu. Što je napravio? Ne da diraš seljaka. Kako mi je prišao iz radi? Nalazi se smeđu tome malo samo ovako u ruku. I da pokupimo malo hrane. Da napravimo neki lebac. Fuck, mali! Zombi, mali zombi. Ili mi se uče, jasno, mali. Gdje jezi mali? O, fuck. Dođi. O, fuck, još jedan. Dobro, bežite više. Beži seljaku. Bežite više. Mi uzemo malo hrane i da begamo brzo. Inače ima da nas ubiju na mjestu. Ajde, brže, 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 brže. Brže, brže, brže. Brže, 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 brže. Brže, brže. Pokupit ćemo još malo hrane. O, opet creeper, daj. Ne! Ne, brate! Kakva sam botina. Daj, kako je pukao. Oh, fuck. Moramo nekako da zatvorimo ovo. Ajde, brže, brže. Ne, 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 ne. Cijedim ti vodu. Brzo zatvorimo. Ne! Fuck! Idemo mi u kuću. Idemo u kuću. Dosta mi više. Idemo. Sve su mi ranjeni, sve. Sve su ranjeni. Ovo da stavimo u čestu. Kako su mi sve razneli, ne mogu da verujem. A moramo da izađemo napolje. Da uzmemo malo vune da bi mogli da odspavamo. I šta idemo brzo. Beži! Run! Run! Beži! Idemo da ubijemo neku ovcu da imamo za krevet. Beži, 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 beži. Beži, kao ovcu. Beži. Dobro. Eno ga zec. Gdje si zeko? Idemo da ubijemo te ovce. Ovčice. Gdje ste? Uja. Gdje si? Gdje si? Raj umre! You're gonna die! Trpni. Treba nam još jedno. Eto. Imamo za krevet. Beži kuđi. Beži kuđi. Fuck, koliko creepera. Učinilo mi se, mislio sam da je tamo neki creeper. A ono ćemo sutra pokrenuti. Fuck, i skeleton. A najgore je kad ste u vodi i oni stoje negdje na kopnu i gađaju vas i vi ne možete bukvalno ništa da im uradite. Oni vas može da ubiju. I ne možete da izađete iz vode, stalno vas pucaju, pucaju, pucaju i vi ne možete da izađete iz vode. Evo ga već puca. Sad još malo i dan. Beži, beži, beži. U ovoj epizodi nećemo ništa specijalno da radimo. Napravit ćemo, mislim, ići ćemo malo do rudnika da kopamo, da pronađemo neke rude i u sljedećoj epizodi ćemo da skupimo neki materijal i da počnemo kuću.
E sad, ne znam da li da pravim kuću pod zemljom ili van zemlje. Možemo da napravimo i dobru kuću pod zemljom, a možemo i van zemlje. Ne znam da li napravim pod zemljom ili van zemlje, vidjet ću. Možda napravim i pod zemljom, nekako više mi se sviđa pod zemljom. Po meni je lepše. A sad vidjet ću. Brate, šta je ovo raz? Ovo ćemo da popravimo. Šta je sve čovjek razli? Ne mogu da verujem. Napravo ne smije. Da, ovo je zaradni minut. Ne da ga pustim. A šta radiš tu bilale? Sad popravimo u baštu. Koliko možemo. Pa ćemo posle mi tu lepo da sredimo. Ovako. Treba nam još zemlje. Ćemo malo zemlje. Daj mi ipak sredimo u baštu. Ja sam je sjebao. Ja moram gdje sredim. Ajde. To smo zatvorili. Odakle ovo? Aha, odakle. Stani. Hajde. Tako punimo se šuljunkom. Ovako. Ovako što je. Da, imam i teksturu. Meni se sviđa. Super. Ne sviđa mi se neka tekstura kad se promeni bukvalno sve. Nije mi to nekako zanimljivo. Meni ovako lepo da bude sve ispali, da bude malo samo ulepšeno. Meni je to mnogo bolje. Nego da bude ono sve promenjeno, ne znate ni šta je šta. Nije bukvalno da meni se to ne sviđa. Meni je bolje kad je ovako sve ispali, samo malo ulepšeno. To je meni super. Sad kad ovdje ima neki ugad. Fuck, opet creeper. Pa dobro, koliko vas više ima. Pa da, i skeleton, brate, super. Crk. Pa izvinite sad ako ništa ne vidite. Ali nemamo uglja. Evo ga uglja. Ima ovdje nešto. Fuck, tamo ima. Dobro, tamo ćemo poslije. Opet tamo creeper. Daj, brate, ovdje mora da ima neki spawner sa creeperima. Aha, šta sad? Aha. Sad ćemo malo da iskopamo uglja i naprećemo baklje. Sad ćemo malo da napravimo baklje. Imamo stikove. Evo malo bakalja. Sad, gdje sam još ja vidio ugar. Evo ga i tamo. Malo ćemo biti, što se kaže, tanki s hranom, ali poslije ćemo da odemo kod seljaka i pokupit ćemo sve. Bilo bi dobro na šangrepu, imaju, to sam vidio kad je creeper razno baštu. Pokupio sam je dole. Sad bilo bi dobro kad bi imali krompire. Što ja obožavam krompir, ali manje. Dobro što imamo šangrepe, možemo da imamo i svinje posle. I ako nemamo šangrepe, ne možemo ni svinje da imamo kako da ih pripitomimo, da ih dovedemo u toru. Ako nemamo šangrepe. Šta ima i ovdje uglja? Šta ima kad bi našli malo metala? To bi bilo super. Ovdje nema ništa. Idemo dole. Nećemo da stavljamo na baklje pošto nemamo ni dosta bakalja. Ovdje ćemo iskopiti ovaj ugalj. Samo kad bi pronašli neki metal, bilo bi super. Ali uzet ćemo i malo više kamena, treba nam za šporet. I ako ne nađemo metala, napravit ćemo neke kamene stvari.
Ali ne mogu da verujem da smo pronašli 2 dijamanta i metal i još pantalone. Ne mogu da verujem. Ovo je odlično. Odličan početak. Znači, nije odličan, fenomenalan početak. Odmah na početku imamo dijamantski mač. To je super. Izvinite ako malo lago, ali nešto se čudno dešava s mojim kompom. Ne znam šta vam mora da vidim da sredim. Samo u Minecraftu zezam. GTA 5 ladno je. Ali u Minecraftu ne znam, mnogo nešto zezam. Nije ni malo logično igram GTA 5, a ne mogu u Minecraftu. Ono secka. Vidjet ću šta mora da se vidi. A bit će se ovo radno, ništa da se sekirate. Možda si malo loše čujem pošto imam lošiji mikrofon. Ali isto mislim, fuck, još 2 creepera, daj brate. Ne. Fuck! Znao sam se. Daj brate, koliko će više da pucate. Daj, super. O brate, što je ovoliko lagano? Zombi, beži tamo, ne da te ubijem. A sam si došao, pa mora da toga, šta da radim? Sam si došao. Metal, to. Ćemo da uzmemo metal. Ne vidim mi kaže da je samo jedan metal. Bare za lopat. Ako ništa više, barem za lopat. Malo iskopamo ovog uglja. I vratimo se kući i u sljedećoj epizodi ćemo isto da kopamo malo. Ono što se kaže da stanemo na nogi, da pronađemo neke rude i tako to. Pa ćemo kasnije da pravimo kuću. Ovaj sred će biti dosta zanimljiv. Obećavam da će da... još metala. Obećavam da će da bude baš zanimljiv. Pravit ćemo mnogo stvari, mnogo. Pravit ćemo i dosta mašina. Pravit ćemo svašta ćemo praviti. Biće mnogo zanimljivo. Ako pronađemo, ja ću se potruditi da vidim šta ja radim. Ja ću se potruditi da vidim da nađem, kad bi našli bilo bi super, neki zombi spawner pa da napravimo i XP farmu. To bi bilo isto super. Pa da možemo da enchantamo dosta stvari. Da napravimo ono... Sigurno ste gledali, znate ih svi. Full TV, Jole, Luka, Carevi. Kada su pravili ono Minecraft preživljavanje sezone 1. Ono, što kaže Jole, zombi villager odvajač. Ono da možemo isto da imamo i seljake, a i da možemo da imamo i XP farmu od običnih zombija, a od villagera da napravimo i seljake. Pošto od... jeste da mi sad u ovom selu imamo villagera, ali od na primjer nekog drugog villagera kojeg napravimo od zombija, možete da dobijemo dosta dobre stvari, ili ima nekih villagera koji daje bez veze, daje kremen, daje trulo meso i tako to, a ima neki koji daje dijamantske stvari, ima čak, ja sam pronašao u jednom preživljavanju mom dijamantski enchantovani mač i pik. Ono sharpness 3, unbreaking 2 i knockback 3. I isto, ne znam sad, tako nešto, možda i nije tako, ja mislim da je tako nešto, stvarno mnogo dobre stvari su dali. Isto je dobro kad daju meso i tako to, ima čak i koji traže vunu za emeralde. Date im vunu i dobijete emeralde, to je super. Možete da skupite dosta emeralda. To su isto dobri. A ima neki ono bez veze, ne daju ništa, baš bukvalno ništa ne daju. A ima i koji dobri, zato ćemo da napravimo ono, pa ja sam gladan, da napravimo ono za zombije, samo ko pronađemo spavner. Inače ja sam pronašao samo zombi spavner od kad igram Minecraft.
Minecraft igram nekih, pa ne baš godinu dana, ali tako nešto. I bukvalno za kratko vreme sam provalio dosta stvari. Baš dosta stvari za kratko vreme sam provalio. Fuck! Fuck! Mrš! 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 Kako su se sjabali. Brate, šta ih je? Šta sam počeo tu... Da, za kratko vreme sam provalio dosta stvari, naprimjer što se tiče kako se šta pravi, za enchantovanje, koje sve rude ima, mislim kad sam krenuo da igram. Baš sam za kratko vreme provalio skoro sve stvari. Naprimjer, u početku nisam znao ništa, nisam znao ni mač kako se pravi ni ništa. Prvo, da počnem, kako sam ja uopšte počeo da igram. Moja sestra mi pričala kao njeni drugari igraju Minecraft, kao Minecraft nije loš, Minecraft ovo, Minecraft ono. I ja uzem i pogledam i ono meni se bukvalno uopšte ne sviđa, kao sranje. Deo ja ovo da igram, ovo igraju bebe, nemoj sad neko da se uvredi, ja sam ono sad, Minecraft mi je život. I bukvalno ja posle razmislim, posle nekog vremena pogledam opet neke klipove. Zašto ja ne bih skinuo da probam, možda je dobro. Ono ne izgleda da je toliko zanimljivo, ali bukvalno kada probate ne možete da stanete da igrate. Znači stvarno je ludilo, mnogo je zarazna igrica, znači kao virus. Igrica je fenomenalna i opada samo Minecraft. Dok nije izašao GTA 5, kad je izašao GTA 5 ja sam malo promenio pa sam malo igrao GTA 5, ali do tada znači samo Minecraft. Stvarno svi koji su probali, ne može niko da kaže da nije dobar. Znači dok ne probate, evo ja nisam probao i stalno sranje. I kada sam probao, stvarno oduševio sam se. Ne može niko da kaže Minecraft nije dobar, Minecraft sranje, Minecraft ovo, ono. Probajte i svidjet će vam se sigurno, znači, ne može da vam se ne svidi, znači jednostavno ne može, mora da vam se svidi, jer stvarno je ludilo igrica, ludilo. Ovo nema više baklje, šta ćemo napraviti, igrica je ono ludilo. Svako ko je probao, sviđa mu se, pazi govori, vidi ovo što se bagao. Ovdje nema ništa. Idemo nazad. Sad je dobar FPS. Malo pre kad sam snimao, bukvalno sa 75 FPS-a siđe na 25, 35. Šta je ovo? Ja probam i Optifine da ubacim. Još gore, još niže, mislim Optifine stvarno pomaže. Ali još niže. Ajme brate, šta je ovo, šta se ovo dešava? I tamo sam čačkao neke stvari i slučajno uđem u podešavanja. Ima ono, evo sad ću da vam pokažem. Idete options, video settings, to je na srpskom je opcija da treba da piše video podešavanja i ovo za FPS. Meni je stojalo ovako. Znači FPS 0. Znači 0. I ja uzmem povećam ga skroz, znači da bude neograničeno, da može da ima ograničite ga na primjer na 60 fps i on ne prelazi 60 fps. Ja premestim ono na neograničeno i stvarno sad je super. Nešto i sa kompom ni vrlo. Ne mogu da shvatim, igram GTA 5 bez problema, znači ne secka ništa, čak mogu da ga snimam, a Minecraft što ono zahteva pola giga rama ne može. Brate kako? Još nešto mora da vidim, ne znam šta može to... Au, fuck, ovo što... Ne znam šta to može da bude. Nešto mnogo zeza. Vidi će se ovo redi. Snimat ćemo dosta GTA 5. GTA 5 online nema. Jedino je to fucking veliki problem, to me mnogo nervira, što mora preko karte. Dobro, razumijem, ne može nikako drugačije. Ali me mnogo to nervira. Ja sam skupio novac. Skupio sam
I hteo sam da ga kupim i onda sam pitao Ćaleta da mi da vizu i on neće da mi da. Zato što on misli da je to sve neka prevara, da to nije tačno, mislim, znate, većina vas sigurno ima taj problem. I onda ne mogu da ga kupim. Ali sam isto čuo da ima kao... da sam možda i pogrešim, ne razumijem se baš toliko. Mislim da je PayPal. Isto ima nešto... PaySafe na trafici može da se kupi i tu kao ima neki kod, isto kao na kartici pravo. Samo što ovo kao za ko nije punoletan da može da kupuje tako nešto. I onda ima neki kod i onda taj kod ukucate i možete da kupite igricu. Pa ću ja to da kupim i kupit ćemo I kupit ću GTA, igrat ćemo GTA 5 online, ali za sad ćemo igrati samo single player, radit ćemo misije, a kasnije kad budem kupio igrat ćemo online. Isto, imam veliku želju, ogromnu želju, da snimim sa Đoletom i Lukom Minecraft preživljavanje. Znači sa njima kad bi snimio preživljavanje, to mi je životna želja. Znači ja sam isto iz Srbije, ja sam njihov najveći fan, znači ono pratim ih bukvalno od samog početka. Fuck, 2 creepera unutra, jebote. Pratim ih od samog početka. Znači životna želja mi je kad bi snimili, na primjer, ja, Boki i Đole Luka, ono, preživljavanje, ne, svi zajedno. Ili na primjer da odigramo neku mini igru na serveru, to bi bilo ekstra. Znači to bi najviše voleo. Možda će biti jednog dana... Umro je. Možda će to biti jednog dana. To mi je velika želja. Možda, a bit će sigurno. Dobro, mislim da sad to nije moguće, pošto ovo mi je prvi klip, 0 subscribera. Mislim, možda je moguće, pazite, ja šta radim, jebeš mi. Teku. Imate neki youtuberi koji uopšte briga za to koliko imaju subscribera, oni vole sa svima da snimaju, da pričaju, da se zezaju i tako to. A ima ono koji imaju bukvalno, ne da kažem, ili malo ili puno subscribera, ja sam, ne vređam nikog, znači nikog ne vređam, nego, izvinite, malo sam bolio, nego pričam ovako, ja sam sad počeo, imam 0 subscribera, da mislite da vređam nekog. Ne vređam nikog, nego hoću da kažem, na primjer, da neko ne voli da snima sa nekim, na primjer, dajem primjer, nemojte da shvatite pogrešno, znači ne vređam nikog, ja sam sad 0. Na primjer, Luka i Sedon, Đole, Luka i Sedon, oni sad snimaju zajedno, na primjer, sad oni ne žele sa nikim da snimaju samo oni. To možda i neko neće na svom kanalu da radi, možda jednostavno neko ne voli to, možda neko i voli, ali ja bih imao veliku želju, nemoj sad će neko sigurno pogrešno da me shvati, nemojte pogrešno da me shvatite, ja ne vređam nikog pošto to i ne volim uopšte, znači to ni najmanje ne volim da vređam nekog, to nikad nisam radio niti ću raditi. Izvinite, bolestan sam. Znači veliku želju imam da snimim sa njima ili preživljavanje neke mini igre na serveru, tako nešto, to bi bilo super. Isto ja obožavam Minecraft, ali nemam s kim da igram, jer bukvalno nemam ni jednog drugara koji voli da igra Minecraft. Naprimjer, imao sam 2-3 drugara koji su, dok su oni igrali Minecraft, ja nisam igrao. Sad oni su prestali, sad svi LOL, meni se taj LOL ne sviđa. I nemam s kim da igram, a obožavam da igram Minecraft. Ali, valjda ću nekad igrati s nekim. To je bilo lepo. Napadamo neki lebac. I ljudi, ja mislim da bi to bilo to za ovu epizodu. Druga epizoda izlazi odmah posle ove, znači odmah možda nekih razlika, nekih 3 sata dok izrendujem ovo, dok sve to znate već kako ide. Izvinite.
Izvinite, molim. I odmah izlazi drugi. U drugoj epizodi ćemo malo da kopamo i tako to, nećemo ništa specijalno da radimo. Ali bit će isto zanimljivo, vidjet ćete. Ljudi, ako vam se svideo klip, lajkujte, subscribeujte, šerujte, pošto meni mnogo znači, a vama znači jedan klik i ništa više. Šalim se ljudi. Vidimo se ljudi, poz!